je koga pohvalio? Ko je i kako odgovorio? Naše priče često odu u neočekivanom pravcu. Evo, na primjer, našli smo se sa Radetom Šerbedžijom na festu da pričamo o glumi i koncertu, a na kraju smo pričali o Jeleni Karleuši. Pa smo to preneli Jeleni, ona je dala svoj komentar. Uostalom, evo pogledajte priču od početka. Lep dan u Beogradu, a mi u žurbi, kao i uvek. Imamo zakazan intervju. Najomiljenija emisija, znaš šta? Zvijezda Granda. I kako da vam ne bude sjajno u ovakvom društvu. On zna da napravi slatku limunadu i kada mu život da limun. I uživao sam gledati Zvijezda Granda, a obožavam ovu, kako se ona zove, Karleušu. Šarmirala me svojom pameti, inteligencijom, šašavošću, potpuno sjajno lice. I uopće volim gledati to, i uopće sve one tamo iz žirija kako se prepiru i to mi je tako zgodno. Kako li će čelnici Grand produkcije da mu plate za ovu reklamu? Šalimo se naravno, a mi se sa Radetom vidimo ponovo, vrlo uskoro, na njegovom koncertu u Beogradu. Možda dođe i Jelena Karleuša. Ali da ne bismo čekali do koncerta, mi smo Jelenu odmah pitali da prokomentariše ove pohvale. Šta da kažem, puno mi srce hvala mu. Ja sam inače neko ko je dugi niz godina i decenije fan njegovog rada, tako da jako mi je drago što pored bavljenja mojom muzikom je on prepoznao i moju inteligenciju. O njoj ovih dana svi pričaju i pišu. Vest o njenoj vakcinaciji je obišla celu Evropu. Desilo se ono što izgleda meni karmički se dešava u životu, da stalno bude interesantna priča i svetskim medijima, tačnije u ovom slučaju evropskim, tako da, u stvari i američkim. Tako da, jako mi je drago zbog toga. Poslali smo jednu lepu poruku svetu, jedan dobar pozitivni PR za Srbiju, jer je čitav svet video da ne samo da vakcinišemo stanovništvo, nego da imamo sve 4 vrste vakcina i da na sve to ljudi dobijaju novac. Mnoge ljude je zanimalo šta je Jelena uradila sa kuponom od 3000 dinara. Istog momenta sam ga poklonila jednoj gospođi koja je bila onako vrlo zadovoljna za shopping. Uostalom, nije ni bitno. Bitno je da ste vi sada ovde da kažemo jednu malo ozbiljniju stvar i tog novca i svega toga, to je da se bukvalno dešava ono što na planeti ne postoji. Kupon je prvo ponudila pripadnicima 7. sile. Mi imamo vakcinu, možemo da biramo koju hoćemo, sad dobija novac za to. Tako da je to fascinantno svima i na sve to da bude interesantnije. Niko ne želi da uzme tih 3000 dinara, eto videli ste i kad sam nudila, niko nije htio. Ona za sada od svoje vakcinacije nije zaradila ni dinara. Inače, javne ličnosti koje učestvuju u ovakvim kampanjama ne dobijaju novac za to, niti smo ni plaćeni za tako nešto, bez obzira što mnogi misle da javne ličnosti za to od države dobijaju nekakav novac. Ali je zato dobila dobru fotografiju. Fotografija je stvarno fantastična. Evo da damo kredit fotografu, ja ni ne znam koja je slika. Da živi u Americi, sada bi od te fotografije se obogatio, ali evo, ako saznate ko je, potpišite ga da kovo. Da, fotografi su odlično uradili svoj posao. A vredni su bili i korisnici društvenih mreža koji su osmislili veliki broj šala, to jest, kako se to sada kaže, mimova. Slika je brutalna, bukvalno je slika peak of the month, definitivno slika meseca. Smatram da
da oni izgledaju kao da su photoshopirani. Slika ne izgleda realno uopšte, jer su se oni tako poređali u 6 nivoa, da ne znam kako su uspeli to. I evo ja uopšte, evo njih da pitam, pošto se viđamo svakodnevno, kad ste vežbali vi to? To ona je ozbiljna akrobacija. A mi inače svakodnevno imamo okršaje, paparaci i ja, tako da smo nekako kao rod postali. Nekada se vole, a nekada, kako to u svakoj porodici i biva, imaju i nesuglasica. Ali nećemo sada o tome.